Opština Obrenovac nastavlja kroz svoje projekte da brine i o najstarijim sugrađanima. I ove godine penzioneri će moći da se prijave, a zatim i otputuju na besplatne izlete. Prijavljivanje je počelo 15. aprila. Eto, sad krećemo već tamo sledeće nedelje, ako se bude kako treba. Idemo dole ka Čačku. Jednodnevni izlet. I naravno, išla sam ja sve, gde nisam. Evo sad, ako niste išli, ono da sam... Da, i za ovi što nisu išli. Evo, da, i za ovi što nisu išli. Naravno, da, uvek se držimo spiska. Prijava za penzionerske izlete kreće već od danas i ono što je novina jeste da će pored gradske opštine Obrenovac, pored Stare Banje i mesnih zajednica, penzioneri moći da se prijavljuju i u opštinskom udruženju penzionera koje se nalazi u naselju Staro igralište, to jest preko puta Doma kulture, tako da tu će moći da dođu sa svojim dokumentacijom, to jest lična karta, očitana lična karta i penzioni ček i da popune potrebne formulare i naravno nakon toga ono što sledi jeste poziv za putovanje, samo putovanje. Prijava kreće od danas i trajaće u buduće, znači nećemo zatvarati prijavu, naravno dok se i poslednji zainteresovani naš sugrađanin ne prijavi za ovo lepo putovanje. S obzirom na to da su proteklih godina penzioneri obišli nekoliko destinacija, od ovog proleća izleti će se organizovati na novoj lokaciji. To je Ovčarsko-Kablarska klisura ili što bi rekli Srpska Sveta Gora. Ono što je jako bitno jeste da smo se vodili opet i njihovim potrebama, to jest da im nađemo neke lokacije koje su njima mnogo pristupačnije i do kojih neće morati mnogo da pešače, da neće morati mnogo da se zamaraju i naravno da im taj izlet ne bude mučenje, već uživanje. Ono što je bitno jeste da obilaze, da kažem, taj deo oko Čačka, Ovčarsko-Kablarsku klisuru, sam deo Čačka i opet na kraju ćemo završiti na rudniku gde će tu imati mogućnost da malo odmore i da predahnu od samog jednodnevnog izleta. Naši najstariji sugrađani tokom cele godine koriste sve pogodnosti Obrenovačke banje, a raduje ih činjenica da će moći da se druže i van Obrenovca. Danas sam čula da se ide u aprilu i obavestiću sve one koje ja znam, s kim se družim, na široko i na dugačko, što se kaže, i tako. Inače, baš mi je ovako prijatno iznenadilo. Hvala opštini, hvala svima što nama brinu, starijima, da izađemo, da odemo, eto tako, prosto je to nešto lepo što možemo, eto tako, da nas usreći, pa koliko toliko, u stvari, dovoljno. Što se tiče opštine, veoma je lepo organizovano, sve od A do Š, i zahvalna sam svim, mislim, organizatorima. Uvijek je to neka posebna, da kažem, atmosfera sa njima, jer uvek su veseli, razdragani, vole da se druže i naravno povuku i nas mlađe da sa njima eto učestvujemo u tom njihovom provodu. Ja ću se samo zahvaliti ovom prilikom što su vredno radili na tome da razviju našu opštinu i što sada mi od njih kupimo potrebno iskustvo kako bi nastavili njihovim stopama i na ovo je na kraju neki način i vid zahvalnosti za njihov dugogodišnji rad. U Staroj banji sa dolaskom lepog vremena sve je više penzionera, koji će i na ovom mestu moći da se prijave za odlazak na izlete. Definitivno da banja postaje jedno pravo banjsko mesto, odnosno da Obrenovac postaje banjsko mesto. Ono što bih želeo da napomenem to je da u odnosu na broj kupača na prošlu godinu, ove godine ih ima mnogo više i to na mesečnom nivou i po 200 kupanja više, a Obrenovac i Obrenovačka banja neće biti samo stečište našeg banjskog turizma, nego će biti mesto gde će naši sugrađani moći da se prijave i za sve izlete koje gradska opština Obrenovac organizuje za naše penzionere. Tokom izleta penzioneri će obići manastir Blagoveštenje, koji je prema nekim podacima podignut u 12. veku u podnožju planine Kablar.